Evo da pokušamo i ovu varijantu, sve o svemu. Bitna je suština priče. A suština priče, bojim se da idemo u pogrešnom smeru. Bojim se da sve ovo što se radi ne daje rezultate. Bojim se da ćemo se ubrzo naći u nezavidnom položaju. Bojim se da nećemo moći više da ispravimo ono što nismo odradili kad je bilo vreme. Ako nešto ne preduzmemo, ako se na neki način ne organizujemo i nešto ne odradimo, neće biti dobro. Znate, ono što sam čuo zadnjih dana me u najmanju ruku zabrinulo, ako ne i prestrašilo. Znate, oni očigledno ne da nemaju nameru da popuste sa ovim, nego imaju nameru da pojačaju. Što znači da će ova zaraza u ovoj fazi u kojoj je sada biti samo početna faza za nešto što tek sledi. Znači da će biti još gore od ovoga. Druga stvar koju sam danas saznao jeste da se taj vakcinalni lobi žestoko protivi prodaji ivermektina po apotekama i da traže od države da se to zabrani. Da li će to uspeti ili neće, ja ne znam, ali ako to uspeju, onda zaista će biti jako teško. Onda nećemo imati ni taj jedan jedini izlaz iz ove situacije. Znači, to je izlaz koji za sada dobro funkcioniše. To je nešto što je dokazano i potvrđeno, ne samo kod nas, nego i u celom svetu. Ali je trend u celom svetu da se zabrani ivermektine. Jer jednostavno ceo projekat puca. Potrebno je i neophodno je da svako na ovom svetu primi svoju dozu ili svoje doze. Svejedno, ne znam kako, koliko treba i šta treba, ali znam da svi treba da dobiju. Znači da treba svi da dobiju određenu količinu da bi mogli oni da krenu u drugu fazu projekta, a to je ono što smo pričali još pre godinu dana, a to je da nas pretvore, znači ceo naš organizam da pretvore u jedan čip. Znači, nije stvar ni u kakvom malom čipu koji postoji u tom špricu koji će biti unesen u vas. Ne, ne postoji nikakav fizički čip. Nego ćete jednostavno vi biti pretvoreni u čipove. Zapamtite to. Znači, vi ćete biti čip. I onda od toga ne možete da pobegnete. Znači, to je jednostavno varijanta koja nasleduje ukoliko ne budemo, kažem, nešto ozbiljno preduzeli. Ovo što sad pokušavaju ljudi u raznim gradovima i to da se okupljaju 6, 7, 8 sati uveče, videli ste i sami, u Beogradu je bilo 500 ljudi. To je ništa. Drugo, ponavljam opet, režim jedva čeka da budu neke mirne demonstracije, jer te mirne demonstracije prazne tu negativnu energiju nakupljenu u ljudima i jednostavno posle toga oni lakše dišu. Čim se završe mirni protesti, oni odmah odahnu. Jer shvataju da više nema opasnosti za njih. Čak i u tim mirnim protestima nema opasnosti, ali ako bi mirni protesti počeli da idu u pogrešnom smeru i ako bi bila dovoljna kritična masa ljudi na ulicama, onda bi već bili ozbiljno zabrinuti, znate. Ali nemojte uopšte sumnjati u to da ako bi počeo ovaj sistem koji sada postoji u vezi sa ovom boljkom i to kako se već zove, pan sve, ako bi počeo taj sistem da se ljulja ozbiljno, verujte da bi bilo i stranih intervencija, s raznih strana. Nemojte da računate ni nekakve saveznike tu. Pogledajte samo kakva je situacija sada u Rusiji, pošto većina gleda u Rusiju, u tom pravcu većina gleda i nada se spasenju odande. Ne. I tamo se događa isto ovo što se i kod nas događa. Možda u malo manjem obimu. Znate, ne, mislim, kako da vam kažem. Ako čujete na bilo kakvim vestima, ne znam, neki podatak, u Rusiji je danas, ne znam, 35.000 novobolelih i ne znam, 1.000 umrlih. Rekordna cifra 1.000 umrlih. Odmah to podelite sa 22, koliko njih ima, znači 22 puta više ima Rusa nego nas.
I onda to podelite sa 22, pa ćete vidjeti da su to cifre koje su već i tu mnogo, mnogo niže od naših cifara. Tako da, nemojte da vas zavaravaju sa tim ciframa velikim. Znate, kad neko kaže, znate kad je bilo onaj talas u Indiji, kad su oni imali 400-500 hiljada aktivnih slučajeva, pa jeste, to je zemlja od 1.360.000.000 stanovnika. Ne možemo mi da se poradimo ni po čemu sa njima, shvatite. Zemlja u kojoj je higijena na mnogom nižem nivou nego kod nas, znate, mislim, jednostavno stvari su neuporedive. Ono što mi u ovom trenutku možemo da uradimo nije mnogo, ali to je da jednostavno moramo prvo da rušimo sistem tamo gde je on, kako da kažem, najjači. Najjači sistem jeste upravo u toj medicinskoj struci. Ogroman broj lekara zna tačno šta je istina i zna tačno kako ovo može da se reši, ali niko od njih nema hrabrosti ili vrlo mali broj. Znate, neki lekari pribegavaju tome da svojim pacijentima na odeljenjima na kojima rade, da im doturaju preko prijatelja, rodbine i tako dalje, taj čuveni ivermektin, i tako su ljudi spasavaju iz bolnica, znate, jer da nije toga, verovatno bi cifre bile mnogo crnje. E sad kažem, to je nekom zasmetalo. Sad se vraćamo na onu prethodnu priču koju niste gledali, da ste propustili, mislili da je dosadna, ali to je upravo to. Znači, taj novac koji se štampa tamo negde, upravo služi da kupuje te sitne igrače i upravo služi da održi celu ovu situaciju u životu. Znači, morate da shvatite jednu stvar. A novac jeste tu upravo zbog te sitne buranije. Jer ipak su svi ti, taj kon i cela ta družina oko njega, ipak su oni sitna buranija. Znači, oni su tu samo izvršitelji na terenu. Oni su samo kapo u logoru. Znači, a logor počinje da se stvara. Znači, žicu su vam počeli već da postavljaju preko ovih COVID paso propusnica, kako se zovu, QR kod, kako god nazovite, koji će se širiti, koji neće sigurno da bude manje, nego će biti sve više i više. Znači, to će ići, sve više će zahvatati. A spas treba tražiti u ovom sistemu kao pojedinac, govorim sad. Ja govorim kao pojedinac. Ja sam, na primjer, čovjek koji je gotovo skroz van sistema. Znači, ja sam čovjek koji nema ništa na svoje ime. Mene nema nigde. Ja nemam čak ni svoj telefon. Ja nemam čak ni svoj auto. Mislim, imam sve to, ali ništa nije na moje ime. Ja sam čovjek koji nema svoj stan, a ima svoj stan u kojem stanuje. Znači, mene nema nigde, ja se ne vidim. Jedino gde se još vidim, to je banka. A to je lako rešivo. Znači, niti imam na bankovnom računu neke ogromne sredstva, bankovni račun koristim samo za plaćanje računa. Znači, da ne bi čekao u redovima negde, jer redovi me užasavaju, ne zbog ovoga sada, se plašim neke boljke i zaražavanja ili šta ja znam, ne. Od uvek sam se grozio redova. Tako da, ta varijanta da odem na bankomat, uplatim novac i sa tim novcem platim račune, to mi sasvim odgovara. Onog trenutka, kad budem hteo da budem potpuno nevidljiv za sistem, tog trenutka ću polomiti svoje kartice, baciti ih u kontejner. Tog trenutka ću čak i ukinuti svoje telefone, iako nisu na mene. Tako da, tog trenutka ja postajem potpuno nevidljiv za sistem. Osim mojih biometrijskih parametara, koje kamere će moći da čitaju, naravno, ali ako ja budem malo dalje od ovog grada, onda te kamere neće moći da dobace do tog mesta gde bi se ja nalazio. Znači, imate u vidu da morate da imate rezervni položaj, radite na tome, imate u vidu da morate da imate neku, mislim, postoji možda dosadan, ali vam ponavljam to, ozbiljno me shvatite. Morate imati u kući rezervu hrane i rezervu vode. Znači, da morate i da imate i alternativni sistem za termičku obradu hrane. Znači, da li će to biti neki plinski rešo, da li će to biti neki primus na špiritus ili šta ja znam, bilo šta što može da vam skuva ili podgreje hranu.
Ne računajte ni nekakve zamrzivače. Samo računajte na hranu koja je konzervirana i može kao takva dugo da stoji, ili na dehidriranu hranu koja takođe može da stoji jako dugo i koja je, kažemo, ja recimo, pečurke dehidrirane, to je izvrstan izvor proteina, a s druge strane, može jako dugo da stoji, 2-3 godine mogu suve pečurke da stoje bez ikakvih problema. Malo će da izgube aromu, ali, bože moj, u tom trenutku, ako budemo došli do tog nivoa, a ja mislim da hoćemo, sasvim će vam svejedno biti da li ta hrana koju jedete ima nekakav ukus ili nema. Biće bitno samo prehraniti se. Znate. Tako da, stvarajte zalihe u kućama, razmišljajte o rezervnom položaju i razmišljajte o tome kako da se odbranite. Jer, verujte mi, ovo neće proći brzo. Znači, što bude vreme više odmicalo, bit će sve ozbiljnije i ozbiljnije. U ovom trenutku mi još uvek imamo izvesne slobode. Mi još uvek možemo da uradimo nešto da se jednostavno spasavamo, jel, od svega ovoga. Jer posle ovoga što je sada, dolazi nešto novo i mnogo gore. Već su objavili najavu, ja sam, čini mi se, i pominjao taj neki grip koji bi trebao da dođe posle ovoga, koji će imati, ono što je najgore od svega, imaće jako dug period inkubacije i jednostavno ljudi će se prvo svi zaraziti, pa će tek onda saznati da su svi zaraženi. Znate, a onda će biti opet urgentna vakcinacija, onda ajmo opet, imamo za to već vakcinu, jer čujem da se za tu neku boljku, koja se sad već nešto pominje, već 5 godina priprema vakcina. Znači da ako se pojave prvi slučajevi, onda će biti, ljudi, ovo je sad, nije šala, ovo je 45 dana, je period inkubacije. Znači, nemojte se igrati, ovo je vakcina koja je isprobana, ovo je vakcina koja je napravljena pre 5 godina i molim vas, učinite to i spasite sebe. Znači, neće se završiti s ovim, čak i ako stane ovo sada, dolazi to nešto drugo. Budite spremni za to. Nemojte da vas iznenadi ta situacija. Nemojte da vas iznenadi to kad u prodavnicama nestane hrane. Nemojte da vas iznenadi kad ostanete bez struje i vode. Nemojte da se iznenadite kad ne bude goriva više na pumpama. Znači, još jedna stvar. Svi koji imaju auto, gledajte da vam uvek rezervoar ima više od pola. Znači da bude iznad polovine rezervoara. Nemojte nikada da vozite na rezervi. Jer nikad ne znate kad ćete morati da pobegnete iz ovog grada. Jer u gradu, pogotovo u velikom gradu, nećete imati gde da se prehranite. Znate koliko su nam drva isekli, koliko su nam travnjaka zabetonirali, mi nećemo ni travu moći da pasemo, ni lišće da jedemo. Znači ni koru drveća da glođemo. Prema tome, imajte uvek dovoljnu rezervoaru da možete da odete do rezervnog položaja i imajte uvek dovoljno hrane koja će moći da vas prehrani dok nekog vremena, koliko vi cenite da vam je potrebno da se organizujete i snađete negde tamo da biste mogli da opstanete. Ovo sad zvuči prilično fatalno i prilično zabrinjavajuće, ali ovo što vam govorim, verujte mi, uzmite za ozbiljno. Nije šala više. Znači, nije šala. Ja sam mislio da će početi u jednom trenutku da popuštaju, jer jednostavno, logika govori jedno. Znate, logika, najgore je kad vi morate nekome da dokazujete očigledno. Znači, očigledno je o čemu se tu radi, očigledno je da postoji pouzdan lek i sada vi nekom treba to da dokazujete da to nije tako. Ono što oni nude kao lek, to se već dokazalo da ne funkcioniše. I sad, kako vi sad tu treba da gubite silnu energiju i to? Jednostavno, ne vidim svrhu više, a oni i dalje guraju svoje. Malo pre sam počeo sa lekarima. Znači, ljudi, ako imate lekara među rodbinom, ako imate lekara među prijateljima, poznanicima, komšijama, koji rade, pogotovo oni koji rade sa pacijentima koji su oboleli od ovoga, molim vas, pokušajte da utičete na njih.
Pokušajte njihovu uspavanu savest i njihov strah da odagnate. Znači, strah da odagnate, a savest da probudite. Jer dok se oni ne pobune, jedina pobuna koja u ovom trenutku ima smisla, to je lekarska pobuna. Mi, kao obični građani, ništa ne možemo da učinimo. Baš ništa. Znate, ako hoćete pravo da vam kažem, ulični protesti imaju smisla u ovom trenutku jedino ako to kreće u neku oružanu borbu. A to opet nije baš najpametnija stvar, zato što bojim se da bi tu bilo mnogo žrtava, možda daleko više nego što bi bilo od ovoga što sad imamo. Znači, nemojte razmišljati na taj način. Razmišljajte na to da utičete na one koji mogu da utiču. Jer ako na njih budemo uticali dovoljno snažno, ako budemo dovoljno ubedljivi, ako vi tom vašem prijatelju, lekaru, kažete, vidi prijatelju, ja ću ti pomoći, nećeš biti gladan. Šta god da se desi, nećeš biti gladan. I pokušajte da igrate na tu kartu. Jedino tako, shvatate, možete nešto da napravite. Znači, jedino pozivanjem lekara da ne učestvuju u prevari toj, da ne učestvuju u toj laži, mi možemo napraviti nekakav pomak. Sve drugo je potpuno besmisleno. Razumete? Političari su preuzeli obaveze. Prošli put sam vam to objašnjavao. Oni imaju ogromna sredstva koja stoje deponovana i koje oni mogu da izvlače kad hoće i koliko hoće, pod uslovom da to odrađuju. Znači, moraju da imaju i određeni broj obolelih, i određeni broj obolelih, znači i određeni broj umrlih, i broj to, pa onda oni mogu da povuku to. Jer vi vidite koliko para tu se vrti u ovoj zemlji u zadnjih godina, 2-3 godine, ajde da kažemo. Ali opet, sjetite se koliko je dokumenata provaljeno o tome da i 2017. i 2018. se već planiralo ovo što se sad događa. Znači, već su nabavljeni PCR testovi, sjetite se onih papira koji su se vrteli prošle godine i tako dalje. Znači, sve se to već znalo i sva su ta sredstva već bila obezbeđena tamo negde i ta sredstva se sad polako povlače i onda se to ulaže da se vidi kako se ovde nešto događa, kako ovde postoji neka privreda, kako smo mi neki tigar, a u stvari nismo. Mi nismo tigar, nego je ova država jedna najobičnija jajara koja vuče te pare na račun zdravlje svojih građana. Ovo je bilo malo preoštro možda, ali morao sam jednom da kažem onako zaista kako jeste. Hvala vam i daće Bog da se čujemo i iduće nedelje.